se složilo, evo upravo vidite da izlazi advokatski tim i mi se zaista nadamo sada moći da čujemo da li je konačno saslušanje završeno. Dobro večer, da li možemo da čujemo da li je saslušanje završeno i šta je dužno? Dakle, Šarić je negirao izvršenje krivičnih dela koje su mu stavljene na teret. Smatra da je pokrenut postupak protiv njega kao vid pritiska na postupke koji su trenutno u toku, dva postupka koje su u završnim fazama i o daljem toku istrage ćemo se naknadno izjasniti kada budemo saznali sve detalje. Da li je tačno da je advokat Lazarević pozvao na saslušanje? Nemamo tu informaciju. Privatne neke stvari, to ćemo vjerojatno reći onim nekim saopštenjima, ako zaista tako, tako da. Da li zastupate Bojana Stanojkovića i da li je on u bekstvu? To i da je tako, ja vam sigurno ne bih rekao to da je u bekstvu, za morate pitati državne organe, nemam za sada, ne mogu da zastupam, jer da čovjek nije tu. Tako da, to je sve što da sada možemo da kažemo. Da vas zamolimo samo, pošto je velika većina stvari u medijima koji se pišu, odnosno za koje piše da se Šarić ostavio na teret, nije tačno, tako da, samo da vas zamolimo za korektnost, znači naravno.